Vi verovatno me znate ko sam i šta sam, a samo ovaj jedan mali detalj, a to je da ja sam do pre 12 godina živjela u ubeđenju da je sasvim normalno imati dve preglede godišnje i da je to ok, odlika zdravlja. Međutim, poslednjih 12 godina mene ni jedan jedini virus ničega nije mogao da napadne zato što sam promenila ishranu i ne samo ishranu, nego podigla svoj imunitet. Prema tome, nije tačno kad medicina kaže da nema leka za koronavirus, ima, taj lek smo mi. Znači, nisu svi ljudi umirali ni od kuge, ko je preživeo, preživeo je onaj koji je imao jak i funkcionalan imunitet. Naravno da imunitet ne može da se podigne za jedan dan, ali što je interesantno, može da se obori za jedan dan, a to je naročito pod uticajem anksioznosti, stresa, što se upravo sada dešava, tako da je vrlo važno da ljudi shvate da nisu bespomoćni i da nije jedino rešenje u bolnicama, nego da je naprotiv rešenje u radu na sebi. To je vrlo bitno. Zdravlje je jako kompleksna stvar. Ja se ne bavim bolestima, ja se bavim usavršavanjem zdravlja. I ono što sam evo za ovih 12 godina, ne samo mog iskustva, nego rada sa puno ljudi, videla, to je da nije dovoljno ni samo hrana, nije dovoljno ni samo vežbanje, nego mora kombinacija četiri faktora, a to je psihička stabilnost broj jedan, mozak i um je ključna stvar u celoj priči, broj dva je fizička aktivnost kojom se unosi više kiselnika, o tome ću kasnije da treća je unošenje dobrog goriva za naše ćelije i sad možemo da promenimo slajdić, da je živa hrabilna hrana najbolje gorivo za naše ćelije. Sad ću da vam objasnim zašto i kako. Pre svega, vrlo jednostavan odgovor, zato što troši jako malo energije za varenje. Znači, mi kada pojedemo, ne daj Bože, uveče meso, hleb i krompir, što je najčešća naša kombinacija, to su dva. Znači, šta radi živa biljna hrana? Uštedi jako puno energije za varenje. Meso, hleb i krompir, rekao sam, ostaje u našem želucu 8 sati, što znači uveče ako to pojedete, celu noć se to vari i onda se čovjek bude iscrpljen, a noću treba da bude regeneracija organizma. Prema tome, najbolje je preskočiti večeru, o tome ću da pričam o autofagiji, ali ako već jedete, onda pojedite salatu, pojedite biljnu hranu, živu hranu, ne kuvano, ne pečeno, ne prženo, jer sve to uništava enzime za varenje. Ovdje stoji da živa biljna hrana alkalizuje organizam. Znači, tačno ona nas pravi baznim. U baznoj sredini ne mogu da se razvijaju mikroorganizmi. Usporava, naravno, i ove druge, čak i kancerogena stanja, znači kod najtežih bolesti mora da bude 80-90% zastupljena živa biljna hrana i to je prosto, sam ja to izmislila, nego je to apsolutni zakon. Znači dok god u našim bolnicama se bude davale splačine bolesnicima, ja nemam šta tamo da tražim, znači apsolutno nije u najtežoj situaciji. Jer je to gorivo za ćelije. Prema tome, ne mogu viršle da se daju pacijentima, niti pileća krilca skorela, niti te stvari koje svi znamo šta je bolnička hrana. Prema tome, da to izbjegnemo, ajmo do sada da se bacimo na ovu hranu. Ova živa biljna hrana ne samo da štedi našu energiju, nego da štedi energiju planete. Znači, na Zemlji, to je posebna priča, imate 8 miliona poznatih oblika života, od toga 7.999.999 ne kuva, znači ne obrađuje termički svoju hranu i nije bolesno, dok je kod ljudi je dominantna bolest, zdravlje je jako redko i mi smo jedini koji termički obrađujemo hranu. Termičkom obradom se uništavaju enzimi i vitamini, prema tome vi čujete da je sada jako i u Kini da su imali velikih uspeha sa ogromnom količinom vitamina C. Tako je, a taj vitamin C ugiba na 40 temperaturi, prema tome džabe hrana puna vitamina C koje vi ubijete. Inače, to ćemo doći do toga, najveću količinu vitamina C ima paprika, a mi papriku pečeno, držimo, uništavamo i samim tim u onom ajvaru nema trunke vitamina C, prema tome
jedite svežu hranu. Rekla sam da se ne troši energija za varanje i stvaraju se optimalni uslovi za funkcionisanje organizma. Sve ovo što se zove živa biljna hrana, znači voće, povrće, semenke, orašasti plodovi, hladno ceđena ulja, sve to ima funkciju da čisti naše filtere koje nismo čistili od rođenja. Znači to su čistači jetre, čistači bubrega, creva i vi imate stalno prazan želudac, prazna creva, puna energije. Kada funkcionišu naši organi, kada su filteri čisti, kada je protočnost krvi velika, onda kiseonik stiže do ćelija i naravno da je i iseljivanje jako brzo. Novak Đoković, koji je snimio film i koji jede ovu hranu, će vam potvrditi ne samo on, nego gomila vrhunskih sportista, koliko je brži oporavak od bilo koje povrede kad ste na biljnoj hrani nego kad ste na životinskoj. To je, mislim, isto jako važno, jer ako hoćemo brzo da se oporavimo od bilo čega što nas napadne, to je ovo. Konačno, ne nose se šnicli i hamburgeri u bolnice, nego ljudi nose banane i pomoranđe i limon, koliko se ja sjećam. Ok, idemo dalje. Idemo dalje sa ovim slajdovima. Preskočimo taj i taj. Znači, šta je potrebno za imunitet? Rekla sam, fizička aktivnost, psihička stabilnost, odsustvo toksina. Znate, naše telo je kao kuća i kad vi imate zapravljanu i poror kuću i ne ide nov namještaj na prljavu kuću, prvo treba da očistimo sve i šta radimo? Izbacimo prvo đubre. Znači šta je đubre u našoj ishrani? To je kafa, to su gazirani napici, to je meso, mleko, mlečni proizvodi, belo brašno, beli šećer, bela so, tri bele smrti u koje se kunu sada, jeli pune prodavnice beli smrti, brašna ima dovoljno. Čemu to brašno, puno glutena, oroži? Znači, sve to napolje, sve to kažemo ne, kancerogeni roštilji i te stvari, a šta kažemo da? Znači, to je hrana koja je puna antioksidanata koja nam pomaže da očistimo organizam od toksina. To su vam svo bobičavo voće, znači maline, trnjine, jagode, sve ovo zamrznuto, što može i sad kad krene borovnice, aronije, gođi, bobice, znači sve je to dizajnirano da nas čisti. Začinske biljke, cimet koji je zakon za krvne sudove, koji obara šećer, ovdje su u ovom slučaju virusa su jako osjetljivi ljudi koji imaju koronarne probleme i koji imaju znači kardiovaskularni, koji imaju šećer. To se sve da stabilizovati sa ovom hranom. Ja sam dijabetičare i na koji su na insulinu, sa 4 insulina dnevno skidala, sa insulina za 3 dana su mi bili na samo jednom noćnom, samo zahvaljujući ovoj hrani, apsolutno. Ali tu vam je kurkuma, ljuta papričica, beli luk, cimet, džumbir, zakon. Znači to se stavlja u sve. Idemo dalje. Rekao sam da hormoni stresa obaraju imunitet i to je jako tačno. Idemo sada na ovih 5 koraka ka zdravlju. Ovo ruski lekari za sve bolesti kažu da ne postoji milion bolesti, postoji samo jedna bolest, a to je nefunkcionalna ćelija. I kada vi na ćelijskom nivou promenite spoljne uslove, ta ćelija počinje da se menja. Konačno, Bruce Lipton je napravio pre 40 godina eksperiment sa, on je genetičar, sa identičnim genetskim ćelijama koje je stavio u 3 ove petri dišice, ove posude laboratorijske, i samo im je promenio malo spoljnu sredinu. I te iste genetski identične ćelije su u jednoj posudi postale nervne ćelije, u drugoj kožne, u trećoj mišićne. Tako da je apsolutno dokazao da spoljašnjost utiče na ćeliju i da kada vi promenite ishranu, promenite vodu, promenite alkalnost ćeliji, ona počinje potpuno drugačije i optimalnije da se ponaša. Znači, prvi korak očistimo od otrova i sprečimo dalji dotok otrova. Znači, prosto kažemo jedno veliko ne. Drugi korak je voda. Znači, voda je jako važna, to je ko sad veš mašina da properemo sve što treba napojiti naše ćelije vodom. Minimum litar i pol za žene, 2 litre
za muškarstvo vode, ali ne ove obične česnovače, uzimajte prolom vodu koja je bazna, koja ima najbolju pH. I ja još tu dodam koralnu vodu, dodam ja tu još neke stvari kao H-500, to su neki ruski proizvodi koje zainteresovan, ja ću mu reći, ima to i kod nas. Oni menjaju elektricitet vode iz plusa, menjaju u minus, tako zato se zove H-500, napravi ga -500. Kada se to desi, onda je mnogo lakša razmena materija i kiseonik jako brže dolazi do krvi. Ja sam gledala analizu žive kapice krvi kako izgleda pre pijenja žive vode i posle. Znači, to je neuporediva razlika, ovo je protočnost, znači, a ono je zgusnutije, ko bara neka ustajala, ne može ništa da prođe. Znači, voda je jako važna. Čak kad sam radila, ja imam jedan instrument za ovu kvantnu medicinu i stavljala sam mnoge pacijente i ove koji jedu živu hranu ili hrane se zdravo i ovi koji se ne jedu. I šta je interesantno, i jedni i drugi imaju, znači ovi što su na lošoj hrani, ali pili puno vode, njima se pokazivalo zdravlje. A ovi koji su jeli zdravo, a nisu pili vode, i kod njih je bila kiselost u organizmu. Na tome zaključak je da je voda apsolutno, može se bez hrane, ali bez vode ne. Voda mora da se pije. Treći korak je ovo što se rekla kiseonik. Kiseonik mi unosimo pojačano samo prilikom fizičke vežbe. Zbog toga je fizička aktivnost bitna. Mi dišemo samo da ne umremo, ono vrlo spolja. Pošto je ovo opet, kažem, virus koji napada respiratorne organe, jako je važno da vežbamo disanje, duboko disanje koje možete da radite u potpunom mirovanju i samo duboko da dišete. Na mom YouTube kanalu imate jedan video koji se zove Rad na osjećanjima i to su dva tipa dubokog disanja da možete lepo da slušate šta ja pričam i da dišete u sto i da vizualizujete ozdravljenje. To je jako, jako bitna stvar. To rade sportisti, oni vizualizuju, meni je pričao Topić da kada ide na, ne znam, kad je bio na olimpijadama, takmičenjima, ne može da skoči 16 puta u zagrevanju, nego malo se zagreje i onda zamišlja kako prelazi korak po korak i kako izvodi to. To proizvodi u organizmu identičan efekt kao da se to zaista dešava. Zbog toga je stres opasan, jer organizam potpuno to preživljava kao da se zaista dešava. Tako da je ova vizualizacija zdravlja vrlo bitna. Četvrto je biljna hrana, koja znači štedi energiju, brzo se apsorbuje, jako brzo vari, nema otpada, enzimi sačuvani i onda ne moramo da trošimo naše metaboličke enzime za varenje, kojih nemamo neograničeno. I zbog toga ljudi na ovoj hrani duže žive, zato što prosto štede svoju energiju i svoje metaboličke enzime. I pod broj 5 osjećanja. Znači sve ovo džabe ako je čovjek depresivan, mračan, okrenut prošlosti, brigama i stalno vrti film šta će biti ako bude, ako bude, ti su gotovi. Znači ljudi koji su mi sve ovo radili, a sanjali sarme, ti su mi umrli. Ovi što su jeli sve ovo, a sa strašću prihvatili, oni su svi preživjeli i kad su bili na ovom četvrtom stadijumu, recimo karcinom. Idemo dalje. Sljedeći slajd, molim. Idemo na antioksidante. Okay. Antioksidanti, njih imate u zelenilu. Znači, zakon je zeleno, zeleno, zeleno. Možete tam da popšete umjesto kafe i umjesto gluposti, slanina i jaja itd. sa zelenim smutijem. Znači, bilo koje zeleno listnato povrće, banana i limun i voda. A to vam je osnova. Sad na to može da se doda i pomoranđa i jabuka i džubir i već da vam šta radi. Ali zeleno, zeleno, zeleno. Evo sad, nažalost, ne možemo da izlazimo više, ali kreće mlad maslačak, kreće kopriva. To su sve moćne, moćne, moćne biljke. Imate, čuli ste da sok od zelene ječmene trave seđen da leči od leukemije pa nadalje, znači nebitno. Ja pijem sok od selera, a o tome ćemo malo detalje. To su prvi antioksidanti. Druga grupa su ovo bobičevo voće. Znači sve moguće bobice od gođija, to rekao sam, maline, trnjine, trnjine, manjine, sve što je na njini, njini, aronija i to je zakon. Zapravo gledajte po bojama, sve što je crno, ljubičasto, plavo, to su vam antioksidanti i oni su vam
presudni za optimalni rad kardiovaskularnog sistema. Idemo dalje. Sljedeći slajdić. Najjeftinija i najmoćnija i najzdravija hrana na planeti to su klice i mikrobilje. To sve možemo u kući da gajimo i jedan paket zelenog mungo pasulja od pola kile meni traje po 4 mjeseca. Znači kad bi ga skuvali to je 4 porcije, ali kada ga klijate, on isklija za 2-3 dana divna klica, u toj klici se nalazi apsolutno cijela apoteka planete, znači 600 enzima, ne znam koliko vitamina, svega sve, ta prva 3 dana. Znači klica je bukvalno, kad potopite preko noći, već ujutro ona kreće, ali ovaj mungo pasulj, to mi je pričao sve čovjek u Kanadi koji je najveći stručnjak za klice, koji 60 godina jede klice, evo ga ima 90 godina, potpuno vitalan, divan i krasan, i on je me ovaj mi je rekao za mungo pasulj i rekao jednu vrlo bitnu stvar, da ne klijate u teglama, jer onda se stvaraju mikroorganizmi i otrovi, nego kao u zemlji moraju, vidite, kao na slici, da budu jedan pored drugoga seme. I ovo je, ovo što vidite, ova puna činija, to su zapravo 2 kašike mungo pasulja posle 3 dana. Možete uzeti sito za brašno, pa ga staviti ovaj klijalica, ali sad je više nema, znači pa moramo da improvizujemo, znači to sito od brašna i stavite unutra 2 kašike ovoga mungo pasulja, stavite to u neki veliki tiganj, napunite vodom da može da ogrezne to seme i pokrijete s nekom plastikom folijom. I samo jednom dnevno uzmete sito i malo pod vodom ga properete i promenite u donju vodu i treći dan je to spremno za jelo. Jedete kao salatu, možete da dodate malo balsamiko sirćeta, malo limuna, pomešate sa drugim, može u čorbe, možete kako god vam padne na pamet, ali klice, to je ključno. Evo ovdje vam stoji šta sve samo mungo pasulj sadrži, znači lecitin koji spušta kolesterol u jetri, on sprečava formiranje tumora, imate fitoestrogene koji ublažuju menopauzu, sprečavaju osteoporozu, reguliše telesnu temperaturu, sprečava srčani udar. Na tome u trenutku kad imate simptome ogromne telesne temperature, klice mungo pasulja mogu života da spasite. Sprečavaju starenje kože, stimulišu upravljanje hijaluronske kiseline, dobra je hrana za dijabetičar ili ima niski glikemijski broj, znači šećer se jako sporo otpušta u krvi, malo kalorija, puno vlakana, dobar za debelice i bogati vitaminima A, C, D, E, K, polnom kiselinom, kalijom, magnezijom. Ok, idemo dalje. To je u samom mungo pasulju. A sada lista ova sljedeća, pustina pero, ta je ogromna i nečitljiva sada, ali ja ću vam evo samo koliko mogu da uvećam, to je ono što se nalazi u klici. Znači, to su 100 puta više nego sam mungo pasulj. To nema šta nema. Kobalta, kromijuma, fajbera, folat, ne znam, licin, evo gledam sa svrta, ima histamina, gvožđa, ovoga, omega 3, omega 6, omega 9, idemo dalje. Ovo su sada vitamini A, B1, B2, B3, B5, B6, B7, B8, B12, ono čujeno što viču da nema B12, osim u mesu, gluposti žive, evo ih ima i u klicama. Vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, sva 4 vitamina ključna za oporavak i za regeneraciju organizma. I ima naravno cinka i malo vode. Ok, idemo sljedeći. Sljedeće nam je, ovo je aronija, znači sve što je iz ove skupine. Od aronije, od crnog rožđe, koga još nema, ali će ga biti. Ako ga nema, tajte malo crnog vina. Ono je isto lekovito, ali malo. Znači, postoji u Grčkoj, se zove stafiloterapija, cijela grana lečenja grožđe. Meni je grožđe u Australiji pre 40 godina izlečilo creva, ja sam imala vezana creva kao dete, tešku operaciju, izveđeno mi je 10 cm trulih creva i nisam sljedećih 15 godina imala normalan rad creva, živjela sam na laksativima, na pilulama, na senenim čajevima, na hororima, dok nisam došla u Australiju, ja pa mnogo volim
voće i grožđe, tamo grožđe bilo džabe, ja sam živjela na grožđu, jela sam 5 kila grožđa dnevno i za 7 dana je meni posle 15 godina proradila crijeva od grožđa. Tako da je grožđe kao jedan moćni antioksidan isto bitan. Ok, idemo dalje, dalje sledi malina, imate crna malina, malina, kupina, dob, rekla sam borovnice koje su dobri za oči, jagode, znači sve su to, ne zna se koja je bolja od čega. Ja inače malinu koristim da mi pokrije ukus svega onoga što ne volim. Znači, pa sve što ne volim ja mešam sa malinom i sa ovom bananom i sve ima ukus, jer ono je dominantni ukus, tako da će pokriti ukus zelenila koje stavljate u svoje smutije. Idemo sledeće. Sljedeće su nam crne ribizle i goji bobice. Goji bobice su bobice dugovečnosti, hrana na Himalajima i u Kini postoje ove podaci da je čovjek koji je živeo preko 200 godina, znači vrlo dokumentovano u Kini, je jeo goji za doručak u četiri večeru. Kod nas u Nišu ima čovjek proizvođač gojija koji je u jednom momentu imao kancer, nije jeo, nije me mnogo slušao, čak i pušio ono, ali je stavljao taj svoj goji i u kafu, i u vodu, i u supe, i jeo je goji, izlečio se na tome. I čak on ima crni goji, blej goji, koji je izuzetno lekovit, ali on se uzima po 7-8 samo bobica na dan. Hrana, sad idemo sljedeće. Hrana koja je najbogatija vitaminom C, pošto se tvrdi tako da je vitamin C velike količine jako bitno. Imate liposomalni vitamin C, koga nema baš mnogo u apotekama, ali ga ima ovaj Coral Club, ovaj ruska firma. Ovo što vidite je voćka koja se zove Noni. Noni je sotahitija i to je jedina voćka na planeti koja rađa 365 dana u godini. Ona je prilično bljutava i pravi se pulpa od nje, znači ne cedi se sok, nego se pulpa pravi i onda se razblaži sa organskom borovnicom i to se zove noni sok. Njega smo uvezli, znači imate noni i u Srbiji ko je zainteresovan, neka mi se javi, to se šalje u paketima od 4 litre, pije se kao rakijska čašica dva put dnevno. I ta rakijska čašica nonija je kao da ste pojeli 50 pomoranđe. Znači u ovom trenutku cijela moja porodica sa sve pare dala sada za noni i uzimamo svi i moj Niko se evo diče iz Grčke, imam još dve flaše, još dva besica i gotovo. Najde izdržat ćemo sve to. Znači noni će vam dati energiju neverovatnu, ja kad popijem taj noni ne moram ništa i da jedem do popodne. Znači, naravno u situacijama kod onkoloških pacijenata i tako dalje se uzima i veće količine. Evo, pre dva dana mi je stigao iz Novog Sada, znači pacijent koji je bio već 3 mjeseca u bolnici, u Kamenici sa teškim oblikom raka slezine, pankreasa. Ove, ja sam rekla, pošto nije mogla hrana da mu se donosi u bolnicu, da pije pola litre nonija dnevno i posle 2 mjeseca on je potpuno zdrav čovjek. Tako da, eto, to su vam neki od rezultata, onako usput, koji se dešavaju sa nonijem. Voćka koja je obilata sa vitaminom C, imate kamu kamu, njega ima u prahu, to je jedna peruanska voćka, a ovo je kiwi koji nam je pristupačan i koga imamo ovdje. Kiwi je izuzetan u vitaminu C, sljedeći je paprika, znači to ova babura. Babura ima ogromnu količinu vitamina C, sljedeći slajd su paprike, crvene, žute, zelene. Možete da ih punite, da ih grickate, da ih iskate, da što god da ih koristite, znači napravite sos recimo. Neki lep od indijskih oraha, limun, voda, malo soli, ljute papričice i onda isečete ovu papriku da bude ko kašika onako na dugačke i to zamočite i grickate da vas Bog vidi, lepšu večeru niste imali. Ok, idemo sljedeći slajd nam je namirnica bogata vitaminom C je peš. U Rusiji gdje nemaju citruse, toliko, osim onog sibirskog limuna, tamo se ovaj peršan prodaje ne na vezice kao kod nas, nego na kilogram. I on je najbolji čistač bubrega, znači pravite si čorbu
od peršuna, nemojte kuvati, samo ubacite. Ovaj, on se konačno i ne kuva, nego na kraju dode, naravno, da bi ostao živ i zdrav. Možete ga u smutije, možete praviti čorbe od peršuna, znači dodati pola luka, sve u blender za malo tople vode. Peršun, malo indijski orah, beli luk, malo soli, šargarepa, dum, celera. I to ovaj, se začini, može i kari da se stavi, da vas Bog vidi kakva čorba. Znači peršun. Idemo dalje. Citrusi. Znači, citrusi su iza peršuna. Ajde, idemo na citruse. I tu svi, evo, sve što vidite ovde, od grejpfruta, limuna, pomoranđe, mandarina, kumkvata, sve je to jedna porodica jako bogata vitaminom C. Konačno znate da je limun jedan vraćao iz mrtvi sa odra ljude obolele od skorbuta. Znači, koji su imali otvorene rane, ne postoji lek na ovoj planeti koji je toliko moćan kao što je limun. Ulje od limuna koje se malo utrlja u slepočnice, ove smanjuje bolove kad se inhalira itd. Tako da sve ove biljkice imaju i svoja esencijalna ulja koja mogu da se inhaliraju ili čak i da budu jestiva. Znači, ja uvek imam ulje od limuna, on je meni kakav aspirin, on pomaže, znači ako neko ima bilo kakvu tegobu, ja samo namažem, recimo deci tabane sa uljem od limuna i to je to. Idemo, sledeća stavka, limun ja koristim umjesto sirćeta, znači to je meni glavne, ja dnevno, pa sigurno 1-2 bilo. E, idemo sada celer, čuveni celer. Znači ja sam znala koliko je celer dobar i ranije, pogotovo za muškarce, recimo udvostručuje broj spermatozoida, jako je dobar za povećavanje plodnosti itd. Čistač je opet bubrega, jetre, sve se ja to znam. Međutim, nije mi se dopada ukus samog ovog, to što ja to mešala sa limunom, sa bananom, da bude ukusnije i onda je došla do mene jedna knjiga, čovjek je napisao 200 strana o soku celera. Mislim, ovo verujem kako možeš da pišeš 200 strana o soku, ajde 2 strane, 3 strane, ali 200. E kad sam iščitala knjigu, onda sam rešila da krenem ja terapiju sa sokom od celera, ali to je pola litre ujutru našta srce čistog soka od celera. Znači, tu treba onda da imate jak blender, ne blender nego sokovnik, a ako imate dobar blender, bez dodatka vode da se to napravi u pire, pa ga ja onda prosedim kroz maramu i možete i tako, ali cijela ova veza koju vidite iza dnevno, to je pola litre soka od celera. Šta se desilo, neverovatna osjećaj energije, pitao sam ja potpuno optimalno zdravlja na meni, da li je bolje ili je meni stalno dobro. Međutim, od jednom posto celera vidim da se nešto dešava. Davila sam ovom mikos u Grčkoj koji ima malo problem sa prostatom. Za nedelju dana, 10 dana pijenja soka od celera, njemu se prostata potpuno regenerisala. Tako da je ovo za imunitet, znači zakon, apsolutno broj 1. Posle njega, posle 15 minuta možete i druge sokove i zelenilo. Čist sok od celera, to je verujte mi kategorija viša. Idemo sada sljedeća stvar. Ovo je jako važna informacija koju hoću da vam dam, jer je vezana za alge i za nešto što se zove kubanski eliksir, koji se danas pojavio na našem tržištu kao proizvod saradnje kubanskih lekara i našeg ministarstva zdravlja posle 2 godine kliničkih ispitivanja akcije Lorna, i to je sve po prvi put odobreno kao hrana za ljude sa posebnim medicinskim potrebama, za onkološke pacijente i oslabljeni imunitet. U pitanju su 4 ove biljke, znači 2 su anamu i moringa zeleniš, znači zeleno lišće baš guna, moringa je inače zovu drvo života, raste i u Indiji, u Moravoku i tako dalje. Anamu je sa Kube, nisam do sada imala ove informacije o njoj, ali jako zanimljivo, to sam pročitala neki dan, da je u ovome borbi sa virusom, da su kubanski lekari upravo sa ekstraktom anamua imali zapanjujuće rezultate. Pa nema šta. Ali dobra vest je da toga ima kod nas, zove se kubanski eliksir, idite samo na, nisam to stavila, ali evo da me čujete, drcubano.co, znači kao doktor Kubano, drcubano.co.
www.kosovo.co i vidjet ćete sve o ovome za dizanje imuniteta. Ja evo to sam isto nakupovala i dajem jedine dve kategorije ljudi koje ovo ne bi trebali da uzimaju su trudnice, pošto su u pitanju vrlo jake biljke i ovi pacijenti koji uzimaju onaj lek za razređivanje krvi, kao moj tata recimo, pa nekada uzima ovaj kubanski eliksir. Znači, taj anamo, tu imamo moringu i imamo dve najmoćnije alge na svetu, spirulina i chlorella, koje su obe rezistentne na zračenje i radijacije i de facto pravice se onih na planeti, deluju na mozak i na kardiovaskularni sistem. Znači, to vam je kao transfuzije da ste uzeli i to se uzima u kapsulicama. Ja sam jednom ovako zavatila kašiku moringe pa sam se ispovraćala, mnogo su jake te biti, treba ih pomalo uzimati. Ok, idemo sljedeće, da, to su ove chlorella, pričam iz spirulina alge, znači ne zna se, isto imaju B12, isto su pune vitamine, isto su pune belančina, kao one mikrobiljke, znači ovo je zaista osnova hrane na planeti Zemlji, odavde je sve krenulo, prema tome ove alge su konačno i hrana Japana, i hrana Kine, i nije ni čudo što su se oni jako brzo izborili sa svim ovim. Sad dolazimo do nečeg što se zove, idemo sljedeći slajd, autofagija ili ti post ili ti gladovanje, povremeno intermittent fasting, imate raznih izraza za to. E sad, ko znate, to je bukvalno u svim religijama sveta, imate ovu preporuku za postove i gladovanja kao način čišćenja organizma. I ovo je dobra situacija da mi smo danas se nalazimo u ovom aprilskom ili pred uskršnjem postu, ali bi uz taj post vam dodala ovu autofagiju za koju je jedan japanski naučnik pre godine dobio Nobelovu nagradu za medicinu jer je uspeo potpuno da objasni mehanizam autofagije. Autofagija bukvalno zna pojedeš sam sebe, ali je to proces koji se dešava u našem organizmu kada je veliki razmak između dva obroka, znači poslednjeg i prvog, veći od 12 sati. U prevodu ono što naš narod kaže je doručak pojedi sam, ručak podeli s prijateljem, večeru daj neprijatelju. Znači preskočite večeru, poslednji obrok neki u 5-6 sati, a prvi negde oko 9, time ste već 15 sati napravili pauzu između. Šta se dešava posle tog 12 sata? Odjednom se bude sve ćelije u organizmu, zato što je crveno svetlo, red alert, nema hrane, počinje reciklaža svega što ne treba. Znači, organizam će da pojede viruse, mikrobe, loše ćelije, loše proteine, maligne ćelije, sve živrtve ćelije, debele ćelije, masne ćelije, sve što mu ne treba će da jede, a neće još da napadne mišiće koji su čist protein, jer ujutru kreće nova tura hrane. I vi jedete od ujutro 9, ujutro do 5, unesete 3 puna obroka, najedete se ono kao za ceo dan, sve kalorije unesete, samo pravite ogromnu pauzu između poslednjeg i prvog obroka. I to je zaista za 3-4 dana se organizam navikne i to je nešto što bi trebalo bude doživotno. Konačno, ovu najstariju Japanku na svetu koja ima 117 godina su je pitali šta jedete, a ona kaže pa tako, eto, najviše ništa. Mislim, nema debelih stogodišnjaka, prema tome dugovečnosti, zdravlje, počive i to stari ljudi znaju i oni spontano jedu sve manje i manje. Prema tome, ova autofagija je mnogo dobra stvar. Kad gledate životinje, kada su bolesne, one ne jedu, ne piju i miruju i jako brzo se oporavljaju. Imamo hidroterapija, vratimo se, to je deo onoga što smo pričali o vodi i koliko je voda bitna, a naročito sada u ovoj situaciji kada neko ima recimo visoke temperature ili tako dalje. Podizanje imuniteta koje se na svim severnim zemljama već decenijama i stotinama godina radi je upravo, znate ono, sauna pa sneg, znači najizmenično tuširanje ili izlaganje tela hladnoći i hladnoj i toploj vodi. To je jako dobro radi mikrocirkulacije, zateže se koža, znači jača vam se imunitet, onako kaže jedan šok za organizam koji onda odreaguje i
diže se imunitet jako brzo. Prema tome, to možete svaki dan, tuširanje na izmeničnom panom i toplom vodom. U slučaju velikih temperatura, to su oblozi, to znamo, znači, od kad je sveta i veka, inhalacije i tako dalje. Ja se sjećam kada sam, evo ovo je jako važno, kada sam bila u Australiji pre 30 godina i tada me je uhvatio neki strašni virus i imala sam ogromnu temperaturu i preplavu i kljevicu, možda grip bio neki, ne znam. Ja sam otišla lekaru koji mi je tada rekao inhalacija eukaliptusovim uljem, mirovanje, puno čajeva, vitamina C i čorba od bunde. Ja sam bila uvrijeđena, tada dolazim iz pilulomanske zemlje Jugoslavije, gdje smo svi mislili da je ozbiljan lekar, onaj koji ti prepiše antibiotik. I onako ljuto sam rekao, ste vi meni bio neki lek da date. Na šta me on pogledao i pitao, iz koje ste vi zemlje? Znači, nikome toliko pomizio nije kao on. I onda je rekao, lečio, ne lečio, to vam traje 7 dana, zabiva trovao sa lekovima. Danas se tako tretiraju virusi, prema tome nema leka, ali ima ova hidroterapija, oblozi, inhalacija i tako dalje i tako dalje. Idemo sljedeće. Sljedeći slajdić, to je ovo radno osjećanjima, što sam pominjala, meditacija, disanje, opuštenje. Reći ću vam jednu priču koja je istinita i koju pamtim, i desilo se to 1968. godine. Tada je bila velika, velika epidemija hongkonškog gripa koji je imao vrlo slične simptome kao ovaj COVID-19, ako ne jače, znači bilo su ogromne temperature, isto respiratorni organi itd. Moja mama, glumica Mirjana Kodžić, koju možda pamtite iz pozorišta u kući, gdje je igrala onu Anu Šumović sa papagajem i operskim pevanjem, moja mama nikad u životu nije bila bolesna, ni od čega, nijednom nije imala prehladu, znači nikad. I u životu je bila 2 dana u bolnici, jedan dan kad je mene rodila i jedan dan kad je umrla. I međutim, te 68. godine nju napadne, jedino tad je imala taj hongkonški grip, imala je ogromnu temperaturu, 40-41, je mogla stoji na nogama, zvali smo hitnu pomoć i tako da. Te večeri, kad je o njoj bilo u najgorem stanju, ona je inače igrala tada u savremenom pozorištu vodeću ulogu Feme u Pokondiranoj tikvi Sterije Popovića, koja je bila jako zahtevna uloga. Morala je da skače s merdevina, da se prevrće, užasno. I zvao je upravnik i rekao da je predstava rasprodata, ali da ne može da se otkaže, jer onda bi morali da vrate pare, nego ona mora da se pojavi na sceni, da se presvesti i onda će da prekinu predstavu i onda se ne vraće pare. I hitna pomoć ju je odvela u pozorište, natukli su joj kostim, stajali su lekari pored zavese, ja sam bila prisutna. I ona je izašla na pozornicu i odigrala je 2 sata celu predstavu i završila za 36:5 potpuno zdrava. I to vam je negde ključni dokaz šta znači volja, šta znači organizam i naša moć organizma koja može da pobedi sve. Naravno, njoj je bila potrebna i publika i energija i taj ceo feedback, ali to je ono da se vrati na Brusa Liptona koji je napisao i knjigu Biologija verovanja i koji govori koliko mi imamo moćno sredstvo koje se zove um, znači konačno nacisti su radili u Drugom svjetskom ratu eksperimente, vežu ti oči i ruke i kažu da su ti sve krivemi, da su diskrvariš, ljudi su u roku da sad da zdravi pravi da bijeli impakt i umirali. U tome, taj ne placebo efekt, nego to ubeđivanje sebe da ćeš umriti ili ubeđivanje sebe da ćeš ozdraviti je 90% u procesu našem. Radno osjećanjima to podrazumijeva upravo to disanje, utemeljavanje u sebe, znači smiriranje u pozitivno razmišljenje, jako važno, vizualizacija zdravlja, opuštanje to. Znate, konj ako ne odmara crkne, prema tome, mi smo nekad, recimo, dremka popodne, naučno dokazano produžava život 20%, tako da je ova izolacija u sebi idealna da prestanemo sa onim našim ludačkim tempom i da konačno možemo i da dremnemo popodne, i da se opustimo, i da dišemo, i da nešto zamišljamo, i da prosto se barimo sobom. Eto, to je to. I na kraju imamo još jedan slajdić. Tako ja i svojim studentima govorim da je za kreativnost, za
život za sve potrebne su tri stvari. I toga jedino, jedina, da kažem, grupa ljudi koja to spontano radi su sportisti. A radi se o ove tri stvari, vizija, akcija i strast. Znači, kad imate viziju šta hoćete da postignete za 10, 15, 20 godina, recimo, da se pute na šlaje, nije bitno, da pretrčite prvi maraton za 5 godina, sebi date neki zadatak. I imate realnu procenu sebe da niste sposobni da to izvedete. Onda mora ova akcija. Ako imate samo viziju, a ništa ne radite, vi ste sanjali. Ako imate akciju, a nemate viziju, vi ste prosek. A akcija, to znači sad ja da bi došao do podnožja Himalaja, ima sledeći 5 godina da vežbam 4-8 sati dnevno. A to ne bih mogao bez ove strasti. Strast prema životu, strast prema sebi. Ali ne ona samo egoistična zaljubljenost, u hedonizam, pogrešno svačan kao gađanje u sobstvenoj neurozi, nego naprotiv, briga o sebi, strast prema životu. Znači, i kad kombinujete viziju, akciju, strast, to je dobitna kombinacija u svemu. Moj otac ima 90 godina i koji boli od svih mogućih bolesti, i u jednom momentu mi je rekao, slušaj, rešio sam da budem zdrav, ne moguš. I postao zdrav. Znači, prosto, opredeljenje da li ćete da bolujete ili ćete da ozdravite, to je apsolutno vaš izbor. Imate svu moć u rukama, a ovo su samo olovke, šta ćete da pišete, to je vaše. Bravo, Majo, hvala lepo. To svaki profesor na našpanova nas ima 45 minuta. Moj tajming je čuven. Znači, to je, ne probi da gledam. Najprecizniji oni japanski vozovi prećeš u 0-0, a ulazi se u stanicu u 45-0-0, hvala puno. Sad molim ostale da, kako se zove, da imaju pitanja da postoje... Majo, zdravo. Kaži dušo. Evo, da ti se zahvalim. Ćao. Me čuješ? Čujem te. Super. Čujem. Da. Evo, ja sam već dve nedelje na toj aerofagi ili kako se već zove, jesti samog sebe. Super je, sviđa mi se i mnogo mi je pomoglo. Ja sam imala neki problem sa stomakom. A interesuje me, je bi to moglo da bude ono, duži vremenski period, zauvek ili... Evo. Žaklina, ima kod mene u babama moje komšije koje, kako Bog namesti, ljudi došli iz Amerike, jedu sirovu hranu, djecu su kući koja da sam ih pravila sve i on to fagi 20 godina, mladi par, znači on zadnji obrok imaju 2 sata, deca jedino jedu uveče, ali oni ne i oni tako trajno žive, kako ti kažem, on šarkaš bio, ono najbolje su u godinama dobro izgledaju, nisu uopšte ono anoreksični, to bi pomislio čovjek, ali njihov zadnji obrok su 2 sata. Znači, prema tome to možda bude apsolutno opredeljenje za ceo život, ili jedna navika, evo to, da jedeš zadnji obrok u 6 sata. Ono, davno, sa 17 godina bila u školi engleskoj. I bila sam kod njih, u nekoj porodici, on njima je zadnji obrok bio u 6 sata. Ja pam, nikad bolje nisam izgledala, nikad se bolje nisam osjećala, jela kao kuća, ali legala u ponoć praznog stomaka, nema hrane. I šta ćeš, navikneš, tako da imaš i narodi koji imaju to prosto glavni obrok imaju u 6 sati, to je to. Evo, Pero, ja bih pitao nešto. Može, Bane. Majo, pozdrav, Bane Ekser. Uživao sam u tvom predavanju, no, bilo je... Hvala. Hvala. Zaista divno. Nego reci samo nešto, da li smatraš da je slušanje dobre muzike, odnosno pevanje, da li je i to značajno ovako i povezano sa... Kako ne? Pa to je muzikoterapija, to je čudo. Ja sam evo sada nabavila još jedan instrument koji savjetuje svi živi da kupe, jer je M mali, ima 2 grama i mogu svi čekaj da vam pokažem. Evo ga. To se zove ukulele. Da. Ukulele. Svi da sviramo. Mnogo lepo bude. Čekaj.
možemo neki fado da čujemo. Evo. Someday over the rainbow, U ovom delu levo što vam pokazujem, obeležio sam rast ili ovaj, kako se zove, pa crvenom bojom, ako je tog dana u odnosu na prethodni dan broj obolelih porastao, a zeleni ako je opao. I ovo je na svetskom nivou za prethodnih 5 dana, a onda kineski lekari, ovi koji su došli u Beograd i neki drugi, kažu da će ova kriva ovde zelena da počne da pada kad počet će da pada, znači ne i da će trajno da pada, kad imamo 5 zelenih dana, znači 5 dana uzastopno kad cela priča krene nizbuda. A međutim, tu ne, to se ne vidi najbolje, pokazat ću vam na drugim primjerima gde se bolje vidite kako je sa jučerašnjim danom situacija na svetskom nivou gde je smrtnost 4,72, kada bih vam rekao da je otprilike tolika za ova 3 meseca na svetskom nivou bilo kakve infekcije, opet ljudi trenuti i pitat ćete se zašto onda nas zatrpavaju ovim informacijama. 635.000 skoro inficiranih, ovo su podaci Svetske zdravstvene organizacije, znači još je ostalo 458.000, ostali su ili umrli, znači 30.000 ili oporavljeni 140.000 i 400. I vidimo da ova zelena kriva pokazuje razliku između obolelih i s druge strane izlečenih i ovog godina. Kina je objavila, ja mislim da Kinu neću da objavim podatke, Kina je objavila da je izašla iz pandemije. Jako su kineski lekari poručili 5 uzastopnih dana situacije u Kini, u Kini je Kina računa i oni koji se vraćaju. Da će onda se i pora drva. Ovo zelena kriva praktično označava ove, kako se dole na nekoj 22. dana obolevanja, ova dana međutim, ovaj novi izgledan koji se uveo označava u logaritmu samo malo. Ima, neka usmiču, mislim ti. Označava ova logaritamska kriva da je upravo znači obolenih praktično skoro ništa i svi očekujemo da se ovakav jedan rast pretvori u jedan strmoglav pad, ali ovo kaže logaritamska predstava i taj krive nisu iste kao i ove. Znači to trenutno ima samo Kina i niko više od ovih ostalih država na svetu. Da vidimo kakva je Srbija. Srbija ovo je sa jučerašnjim danom. Međutim, evo ću putem da izađem iz ovog programa, pošto sam ubacio i ovu situaciju koja je danas bila samo da vidim, evo je Srbija. Još danas smo praktično odlično smo prošli. Imamo 3 nova mrtva, nisu javili, nažalost, da li je, odnosno na radost, da li je još neko prezdravio, ali imamo od 5 dana prethodnih 2 zelena crvena, pa 2 zelena će još jedan pad broja obolelih. Naša kriva je ovako, još uvek ima blagi rast i mi praktično očekujemo da ovaj broj raste. Za sud prognoza negde 916, za danas sam prognozirao 872 obolela, međutim na sreću je to daleko manje, juče sam u odnosu na prekuće pogodio mnogo bolje. Znači, to pitanje koje se postavlja, a onda Darija Kisić odgovara da ne može da pogodi, pa mislim, ne može u broj, nego može otprilike i mogu trendovi da se, kako se zove, predvide. Dakle, od nas su trendovi na ovoj slici, vidite ovde, znači još uvek, znači lagana je kriva, rasta, međutim čekamo sada, pošto imamo mali broj dana, da počne više ljudi da prezdravljuje i da se ona pretvori prvo u horizontalu, pored krene nizbrdo.
ali ukoliko budemo nedisciplinovani, to se definitivno neće desiti. Neću za sve zemlje, ali vidite kod Bugarske, pošto je samo ovog trećeg dana, najverovatnije nisu davali sve informacije na vreme, ovo žuto znači da je isti broj kao prethodnog dana, u principu kod njih je trend rasta. U Hrvatskoj, evo, posle tako malo cika caka, posle dva dana rasta, jedan dan pada, oni su u 33. danu i praktično i oni imaju probao da rade dosta na oporavku. Francuzi, ovde možemo da vidimo iz dnevnog prijestva, malo na strmoglavo idu na gore, posle jednog dana pada imaju rast i praktično oni imaće trebati dosta vremena da se oporave. Nemci su posle tri dana rasta zabeležili ovaj pad, evo ovde vidimo ovaj taj početak nekog peglanja, međutim ova kriva gore označava da još uvijek nije, nisu ni blizu, iako nemački lekari najavljuju da su praktično rešili problema, oni nisu ni blizu toga. Grčka posle dva dana pada, evo jedan dan rasta su zabeležili, međutim Grčka kriva je jako blaga, oni vrlo brzo kada pruđu, samo da ih posluži sreće ova 4-5 dana ili 2 puta po 4 dana uz neki rast, mogu vrlo brzo da pređu zentale i da li će održati, verovatno i hoće. Mađari, mali broj obolelih, Indija, evo to pominjem za njih, su rekli, jao, tamo će biti mega žarište, meni blizu, mada se je broj obolelih polako počinje strmoglavo da se penje. Što se tiče Italije, kod njih, da, možda treba da vam napomenem i ovo, znači, ali vidjet ćete kod Koreje. Ovde, na ovoj krivi vidimo da ova kriva raste, međutim, treba da čekamo da se pojavi simetričan deo kada ovo počne da pade, znači, to je gore levo. Oni su praktično zabeležili porast u odnosu na prethodni dan, ide rast, pad, ali ima dosta umrlih, ima 10.000 umrlih, oporavljeni 12.000 i zato ova rascepka ovde, znači ukupan broj bolih ide gore, a ovde je ovaj kako se zove, polako počinje da se stabilizuje. Inače, zaboravio sam da vam kažem, na ovoj krivi, ovde su u logaritmskoj skali date broj inficiranih, a ovde je inkrement broja inficiranih, tako da je malo teže čitati ovu krivu, pokazat ću vam za jedan trenutak jednu simulaciju. Evo je Koreja, kod Koreje treba da zapazimo, znači evo ta kriva je imala rast do nekle, a imala pad, pa dobro, ovde neki rast pada, a tendencija pada, a sve ukupno ide na dole i Koreja, Južna Koreja, strmoglavo, znači ide na dole i bit će druge zemlje koje će sigurno da proglasi kraj pandemije. Oni imaju situaciju da od prethodnih 5 dana, poslednji dan, znači juče imaju pad u odnosu na prethodni pa rast, ali na ovom dole diagramu vidimo da im je ova zelena kriva krenula do belo nizbrdo i tome oni imaju samo 152 umrla na te tipu hiljade inficiranih, tako da, ili bolje rečeno 186 na milion. To su bolje brojke koliko je na milion stanovnika, one vam se nalaze uvek kako se zove ova prva dva polja, ali koliko još ima, kako se zove, koliko još treba da se izluči. Makedonija ide tako cipka caka, ali i njihova kriva je blaga, ali treba dosta da se čeka, znači da se ova kriva poravna, mala je zemlja, pa je mali uzorak. Poljska, eto isto, onako promenljivo cipka caka ide gore, dole. Rusija, krenuli su ozbiljnije sa, kako se zove, sa zarazama. Još uvek je broj umrlih relativno mali, 864 je, kako se zove, oporavljenih, ali vidimo da su oni praktično negde bili u hibernaciji 43 dana. 43 dana se desilo i su imali jedno, bilo nijedno. Slovačka, znači ovo kad nema podatka u ovoj petici, to znači da je praktično nula, odnosno mnoge zemlje za vikend nisu dostavljale ili jedan ili oba dana podatke, sada je to slučaj sa Slovačkom, ne znam, tako da su im podaci isti kao i prethodnog dana, njihova kriva je blaga, nemaju mrtvih do sada, 295 inficiranih, tako da su oni zaista
u odličnoj poziciji Sema Kujsova neotne kontrole. Za Slovačku sam razmišljao i malo ću da prekopam. Dešava se da mnogi zemlje na svetu prijavljuju da sve koji su umrli, da su umrli od toga. A tome nabroje kao i naši da su imali bubrežnu bolest, ovu, ono, jedno 10 bolesti i na kraju ih je sačekao baš samo koronavirus, a bože moj, oni bi u 90 i nekog godina živjeli još. E sad, ne znam da li Slovaci ovo korektnije rešavaju ili je, kako se zove, to puki slučaj okolosti, ali dobro da pitaću se oko toga, pa ću vam dati informacije. Slovenija je peti dan od crvena, znači ovo su podaci svjetske zdravstvene organizacije, eto su se danas na televiziji čuli podaci da prvi put nisu imali da nisu imali novo obolelih, ali vidjet ćemo šta će se dešava. Imaju 9 mrtvih, još uvek 672 inficirana ili na milion stanovnika još uvek 325 kako se zove obolelih. Španci, evo, imaju jedan zeleni, međutim imaju i umrle i kako se zove oporavljene, polako je počela ova kriva da se odvaja. Britanci isto tako sad su počeli da se brinu za sebe. Ja vam spremio i pokazat ću jedno istraživanje sa Oxforda. Ja sam greškom pomenuo da su oni, da su imali diametralno suprotna mišljenja sa Cambridgeom, nije Cambridge nego Imperial College. Vidjet ćete, jedna doktorka sa Oxforda je napravila jednu analizu u čemu se razlikuju njihova gledišta i to će ovih dana isto prikazati. Evo, Amerikanci su već prešli 103.000 i tamo ćemo da vidimo šta će se dešava. Oni jesu u 44. danu, ali posle jednog uspavljujućeg perioda od jedana put stvari počele loše po njih i vidimo da su praktično evo ovde nam dole diagram, u istom danu 44. prošišali Kinu koja je bila u fazi oporavka i Južne Koreje. Ono što treba da znamo i što su mnogi rekli, to je da 5 dana treba da bude uzastopno pad i posle toga još 28 dana treba da se prati i može da bude gore-dole taj pad. Ovo verovatno niko neće, jer i sami Kinezi koji to preporučuju nisu imali, ali su imali u bliskim situacijama 2 puta po 3 dana, znači 3 dana pa 1 dan rast, pa 3 dana par i tako dalje. Tako da su oni uspeli da se oporave.